ću kratko, ja želim da u ime građana Pirotskog okruga da se zahvalim delegaciji Evropske unije i nadležnom ministarstvu, jer su oni zaista pomogli ovu izgradnju ove deponije, ne samo novčano, novčana donacija svakako bila velika, nego i logistički. I bez njihove pomoći mi bi morali ovo da gradimo ili uz pomoć kredita ili raznim drugim sredstvima. Uglavnom, ovo je velika novčana donacija građanima Pirotskog okruga. Mi smo dobili jednu savremenu deponiju. Koristit ćemo je, nadam se, dugo. Zahvaljujem se i predstavnicima susednih opština na saradnji. Mi smo formirali regionalno preduzeće za upravljanje ovom deponijom. Kao što vidite, u pozadini deponija radi. Prve količine otpada su već odložene, negde 5000 tona od početka godine je ovde odloženo. Ovo je prva faza deponije koja će trajati 12 godina projektovano. Mi smo se truditi da traje još i više, jer na platovu iza vas želimo da sagradimo postrojenje za sekundarnu separaciju otpada, a u nastavku postoji mogućnost da se grade još dve faze nove deponije. Naš cilj je da deponija bude samoodrživa i da za period poslovanja od 12,5 godina stekne toliko dohotka da može da izgradi samo preuzeće drugu, a zatim i treću fazu deponije. To je bilo kratko. Ja se još jednom zahvaljujem velikoj podršci Evropske unije i nadležnom ministarstvu koje je preko Eko fonda finansiralo veliki deo projekta i nadam se da će ovaj primer saradnje lokalnih samouprava ministarstva Evropske unije biti primer dobre prakse i da ćemo naći još projekata gde ćemo sarađivati. Na primer, sledeći veliki problem iz oblasti zaštite životne sredine koje Pirot ima jeste postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Mi ćemo se truditi da nađemo takođe subvenciju Evropske unije za izgradnju toga.